fantastičan spot, fantastična pesma i fantastična karijera o kojoj pričamo u nastavku 40 godina grupe Kerber. Sa mnom u studiju Bane Božinović, klavijaturista Niškog Kerbera. Bane, dobar dan, dobrodošli, srećan rođendan. Hvala, bolje vas našao i pozdrav opet gledalcima televizije. 40. rođendan. Fantastično. Ne znam da li je zapravo fantastično, s obzirom na to da ja pratim, da pamtim vaše početke, ne znam koliko to govori o meni, samo da vam kažem. Kad pogledaš broj godina, nije malo. A opet s druge strane, vrlo smo zadovoljni i srećni smo prvo kao ljudi, što smo doživjeli tako nešto i što smo ostali u bendu. Obično se bendovi raspadnu posle par godina, tako je, a evo vi već vas trojica. Mi smo uspeli da izdržimo. Nas trojica smo od početka, 78. smo zajedno, Tomica, Gala i ja, a ljudi su dolazili, odlazili, već smo duže vreme u ovom sastavu, Madić, Zoran na bas gitari, Josip Hartl, Bubnjevi, i imamo još jednu gitaristu, Minić Nebojšu iz Aleksinca. I to je sad bend koji već 11 godina, 12, koliko već opstaje. I mislim da će da opstane još. Još 40, minimum, pa posle kako bude. Što? Još 105 popeta. Što? Što bi bilo, mnogo, mnogo bi bilo. Ali trudit ćemo se, sviramo dok god osjećamo da imamo nešto da kažemo. Da se obratimo nečim što je prava stvar za ljude kojima se, za našu publiku, za te ljude kojima se obraćamo. Uopšte mi se obraćamo svima, a sad neko uspe da pročita poruku tamo negde između redova, a nekome to prođe i to je sasvim normalno, nema ljutiš. Pa ja nešto nisam primetila da nekom prođe, ja da vam kažem, nekako ako nešto jeste ostalo, ja ću na Tibane. Ako je nešto ostalo od prvih dana, evo, do sada, to je ta energija koju šaljete publici kroz koncerte i kroz muziku i kroz... Čini mi se nepromenjena. Ništa se ne vidi. Znam, ne možemo da im šaljemo novac, nažalost. Jedino što mi možemo, to je da im damo dobro raspoloženje kroz tu energiju koju mi osjećamo, koju imamo u sebi i trudimo se uvek da ono do kraja na koncertima, što kažu, da izgorimo, da damo sve od sebe, jer i meni je onda lepo, a još mi je lepše kad vidim da je publika zadovoljna, da su osmesi od duha do duha. Da reaguje i da se vrati sa koncerta prepuno, onako pozitivno. Ako nije, obično se i to desi, da se nadovežem na ono malo pre, ako nije odmah pročitao poruku, ona se javi posle nekog vremena, jer se nađe u nekoj situaciji, i obično su to životne situacije, gde se ljudi pronađu. Pre ili kasnije? Pa jeste. Zapravo, nekako, kad rastemo, onda shvatimo šta je pisac hteo nekada da kaže, ajde se vratimo 40 godina unazad. Kako ste se skupili i kako je sve počelo i da li ste znali da će, evo, kroz 40, da li ste uopšte mogli da naslutite da ćete ovoliko da trajete? Pa, mi smo se skupili još 78. kad sam ja došao ovde na fakultet. Onda sam upoznao Galeta i Tomicu. Oni su imali neki band, zvao se Top, i to je tako krenulo kao neko usviravanje, da vidimo šta ćemo, kojim ćemo pravcem da krenemo, da li ćemo da se zadovoljimo klubskom svirkom, da li ćemo da tražimo nešto više. Međutim, svi smo u tom fazonu da tražimo, imali smo nešto u sebi što smo hteli da izbacimo po svaku cenu. Nismo znali baš možda pravi način kako to doradimo, i to je godinama tako, pravili smo neke pesme s kojima smo bili manje više zadovoljni, dok jednog dana se to nije iskristalisalo. Ali da treba neko vreme da prođe, da čovjek malo sazri i muzički, da jednostavno dođe do nivoa kad može da iznese to što hoće. Dok smo našli srodne duše na Bubnjevima, Zoku, Stamenkovića i opet Madu koja je tad svirao s nama, to je potrajalo neki period. Posle su se ljudi smenjivali, ali to što je bilo dobro, uvek smo se trudili da tu esenciju, taj srce te muzike damo na, što se kaže, na sto. Pa izvolite, to je to. Mi smo to što jesmo, bez foliranja, to niko od nas ne voli. Tako da je to, možda nije odmah bilo, trebalo je malo da ljudi to prokljuve,
ali onda su skapirali da ta naša energija i ta naša istina koju mi dajemo ali vrlo brzo, bez nije mnogo pa tačno, prošlo od kada ali, ste ali znaš kad, se, kad, kad čekaš pa, da se pa hoćeš nešto odmah, desi svaki ti je mlad. Sekund ko godina yes. Ali međutim sve je to prošlo kažem i eto došli smo do, nismo ni mislili da ćemo nekada budemo ne znam koliko to veliki jugoslovenski bend. U to vreme Jugoslavija bila ogromna, znaš, imaš šest centara odakle stalno te bombarduje neka dobra muzika i tamo bilo ljudi koji su normalno radili kvalitetno. I ti sad, znaš, imaš ogromnu jednu konkurenciju. Međutim, šta je dobro? Konkurencija rađa kvalitet. Ako tako se ti boriš je. Svaki dan za svoje mesto pod suncem, ti ćeš morati da budeš makar podjednako kvalitetan kao oni, a verovatno... Ako ne i bolje da se nametniš drugim, tako je. Da bi preskočio taj jedan jaz koji nas odvaja. I mislim da smo u tome uspeli, možda ne za godinu dana, ali konstantnim radom, dokazivanjem, mislim da smo zaslužili to mesto koje smo imali i mislim da smo i sad tu negde... Ja, ti si mnogo skroman, da ti kažem, jeste tu negde. Šest centara sam si kazao, velika zemlja. Jesu podjednako reagovali ljudi? Nekako su različite energije. Jesu podjednako reagovali na vas u Sloveniji, u Hrvatskoj, u Makedoniji, u Srbiji? Pa, u početku je možda i bilo malo podeljene te reakcije. Međutim, to se nekako vremenom se sve lepo zaravnalo. Više nismo imali piko, e, ovde nisi, ovde te vole, ovde. Sećam se samo jedne svirke, reću to kao anegdotu. Svirali smo, valjda, samo što je izašao album i mi smo već bili na turneji sa Jurajom Hip, imali smo sreću da taj veliki bend dođe, da mi s njima sviramo i svirali smo između ostalog u svim centrima većim u Jugoslaviji tadašnjoj i svirali smo u Zagrebu. Normalno, kad izađe predgrupa, to niko ne voli, svi su došli zbog ono... Da, svi dođu malo kasnije, kao ajde, da. Svi su došli zbog benda, šta sad mi nešto tamo davimo. I krenulo je neko, u to vreme je bilo moderno da se gađaju onim kovanicama. A tad su, ako se sećate, bilo one ovolike petodinarke ili da se ti... Odlično se sećam. Ko kamen da te tresne. Oni su počeli to i između ostalog izleti cigareta i izleti flaša do pola nekog viskija. Ne znam ko je gađao viskim, a imao je para, verovatno. To udari u bubanj i mi onako, znaš, Gale eskivira. Ja nešto probam glavom, pošto sam vezan za klavijature, nemam gde da bežim. Nema bežim. Bubnjar jadan tamo gore, šta da radi on. Kako je ona flaša izletela, Gale uzme flašu i kaže, živeli, Tomi se uzme jednu cigaretu. I pokaže im dva prsta kao fala za cigaru. Tog momenta sve stane i krene uaaah! I mi smo ih kupili. Eto čime. Onda su odslušali naš nastup od 45 minuta do kraja. Posle toga krene lavina pisama odande. Ama nismo znali da ste tako dobri, da ste šmekeri, da ste hladnokrvni, kao mnogi bi se pokupili i otišli. To je bio kao neki test, kao neka inicijacija. Hoćemo li da odrastemo ili ćemo da se iznerviramo i kažemo, ma dosta mi ovo, šta me neko tamo. Nikad nas više niko nikad nije gađao. Nigde? Nigde. Nekako kao... Pazi, u to vreme nije bilo interneta, to nije moglo da se tako brzo proširi vest. Ali se dovoljno brzo proširilo da smo mi vrlo cool ljudi, da ne padamo u vatru i od tada. Do dan danas mi nemamo tamo, nismo se ni angažovali ono, ni politički, ni ne znam kako, kad su bila ona raspad i ono, bili smo uplašeni, zatečeni i šta je, strašno mi je krivo što se to desilo na kraju. Pa tako, svi smo odrasli u toj velikoj državi. Ali mi nismo zbog toga imali nikad problem. Mi sad odemo bilo gde, skoro smo u Sarajevu bili, sa stotinak ljudi smo se slikali, čak i sa onim zabrađenim bulama, kako se mi zove. I znaju danas pesmu tamo u Sarajevu? Kako da ne? Znaju, ili da? Znaju deca. Ili da? Znaju deca. Kad znaju deca, matori mora da nauči. Pa dobro, možda su od matori ih i naučili. Pa pretpostavim i da jesu. Jer u kući gde se sluša dobra muzika, deca dobiju neku osnovu, neku bazu koja je kvalitetna. E sad, posle kako ga život već, kod mene se uvek slušala dobra muzika u kući. Ali znam da kad moji su odrastali pa odu na neku žurku,
kakvi bijen, ono tamo, nešto što ja ne volim, ali... Jel da, ali dobro, pa ne možemo baš mnogo da utičemo, jel da? Mi ne želim da se u to mešam. Svako ima svoj život i svoj izbor. Doći će jednog dana, mora da dođe na svoje. I oni, hvala Bogu, već su odrasli ljudi, imaju svoj muzički ukus i to je... I to mora da poštujemo. Tako je. Bane, 40 godina, koliko albuma, koliko singlova, ali može da se nabroje? Ovdje 7-8, ja mislim, studijskih. Imamo nekoliko tih kompilacija, dva živa, jedan je bio ono klasična rock svirka, jedan je izašao album pre 3 godine. Četiri u stvari, 17. smo svirali Unplugged koncert u Sava centru i tu izašao dupli DVD i jedan audio CD. I ja ne znam, singlo ima, ja to već više ne znam. 40 godina, kao što rekoh. Nije malo. Nije uopšte malo, ali dobro. A lepo je zapravo. Lepo je 40 godina kad nešto traje i kad radi, znači da vredi. Kad je onako puklo, ajde, krenulo je vrlo brzo nakon što ste počeli. Prepoznali su ljudi kvalitet, ali kada ste bili na vrhuncu? Pa mi smo bili tu do pred rat. Do pred rat. Onaj, mislim, kad je krenuo u Jugoslaviji rat, raspad. Jer smo krenuli turneju sa albumom Peta strana sveta i tamo smo prvi koncert imali u Kragujevcu. Koncert je trebao da bude valjda od 9 u hali, a u 8 sati je bila specijalna emisija o Hrvatskoj, kako tamo nešto pripremaju, vojni udar, već tako nešto je bilo. I znam da je cela nacija bila zakovana za TV. I to nešto, ljudi što je došlo, svi su bili, vidiš, ma mogli se da mu sviraš šta hoćeš. Ljudi bili uplašeni. Jer ono što su malo pre videli, meni je bilo strašno, a kamo i njima. Tako da, mi smo onda tu stali. Jednostavno moraš da staneš jer vidiš da nešto mnogo, mnogo nije u redu. Strahovito, loše se nešto valja iza brda. To je jedan od tih perioda kad smo stali, onda su krenula mobilizacija, ono, kad se ne zna kog da ide, šta radi. Tamo se posle to završilo, mi smo krenuli, napravili smo album, onaj Zapis. Tamo pođeš na turneju posle toga, počeo se zvecka oružjem oko Kosova. Mislim, tamo je prošlo ovo, prođeš neke sankcije, ono, da nemaš čime da odeš do susednog sela, kamoli da odem negde na koncert. Opet počeo... Tamo nešto mi kao sviramo, eto ti bombardovanje, posle toga onaj period ludila kad se ne zna ko gde šta radi, smena vlasti, država se promjeni 3 puta od tada do sada. I tek smo negde od 2004-2005. krenuli ponovo da gazimo, da nešto kao radimo, jer smo, mi smo kao ljudi, kao muzičari, mi smo emotivci. Pa tako je, svaki umetnik, ja mislim, jel da? Pa ne znam... Da ga deprimira situacija kad nije. Ja pretpostavljam da je tako, ali neko je uspeo da radi nešto. Neko je čak radi ono nešto što ja ne bih volao da radim. Da me svrstavaju. Ja nisam svačiji, ja sam svoj. Ali eto, to se desilo da smo mi morali da mi vidimo šta radimo, gde smo i kako smo i kome i zašto i koliko. I to je bio taj neki period, kažem, do neke 2005-2006. kad smo mi možda polako krenuli, ono, ali više ideš jedan korak napred, a dva se vratiš jer nisi siguran šta će dalje da se desi. Da će nešto te lupi za ćoška. Dok to nije nama pokazalo vreme i ljudi da su u stvari vrlo malo toga promenili, a ljudi su se promenili, ja sam se promenio, mi smo se kao ljudi svi mnogo promenili. Međutim, kad se radi o našoj muzici, neko će da kaže da je ostala ista, nije, i ona se promenila. Možda je našla lakši način da dopre do slušalca, što si pokazalo kao tačno. Gledam komentare, one na YouTube-u, recimo, pa slušaju pesme s prvog albuma, pa neko kaže, majko, pa ja prvi put slušam, blago vama koji ste u ovo vreme tada mogli da uživate na koncertima. Znači, sve to ima neko opravdanje, možda malo zakasnelo,
ali opet neka potvrda tog kvaliteta i tog rada je stigla. I onda sad to ide. Da nije bilo ove korone... Ko zna gde bi stigli? Pa još bi se... Jes. Ba ne, ono što je definitivno, to smo rekli na samom početku, fantastični koncerti, od Kerbera smo mogli da očekamo fantastične koncerte. Ko je tebi nekako onako ostao? Ja se sećam onog na stadionu Željeniča, da, to je... Fantastičan. Toliko ljudi, prepuno je bilo. Ja sam tu imao dva rezona, zbog kojih je tu meni taj koncert posebno u nekom sećanju. Dva dana pre toga ja sam izašao iz vojske sa odsluženja vojnog roka i možeš misliti, posle godinu dana najzad sa bendom ponovo vraća se na scenu, plus onoliki narod koji se skupio na stadionu. Tako je, prepuno je bilo. A cela atmosfera je bila predivna. Nama je to uvek sa onim... sa žarom, uvek se setiš toga kako je to bilo dobro. Jel si vi sećate to koncerta? Evo i ja isto, mislim, nekako kad god se setim vaše koncerta, taj mi je ubedljivo bio. Taj koncert je jedan od kruna naših koje smo imali, da ne kažem, one tamo gde smo svirali pred najviše ljudi, ali ovo nije pred najviše ljudi, međutim, sama ta atmosfera. Drugo, kad sviraš u svom gradu, uvek imaš neku emociju više nego tamo. Najteže je dokazati se u svom gradu. A ovde nas ljudi znaju, ali jednostavno ovde prestajemo da budemo drugari. Kad se mi popnemo gore, onda si došao na koncert, onda je izvoli, uživaj. Uzmi to što ti dajem, malo prešto kajem, para nemam da ti dam, ali mogu ti dam, bar da se lepo osjećaš. I da se osjećaš dobro, makar nekoliko dana, ako ne možeš već da skupiš godinu. Pa i godinu, evo, ja pamtim koliko je prošlo tada. Pa eto, znači, po mnogo, to je bilo 87. Znam da je mnogo da ti kažeš. Znači, koliko, 24? Mnogo. Tako da ima, zašto je to dobro? Ima i zašto je loše, možda. Ali, sećam se tako tih koncerta, par nekih isto velikih u Beogradu, gde smo prvi put izašli pre 100.000 ljudi, gde su mi se maltene noge odsekle. Jel da? To uopšte, samo kad čuješ onaj huk, ljudi te pozdravljaju kad izlaziš na binu, čuješ onaj huk odobravanja. Dobro, o kom koncertu pričamo? Pričamo o... Pa pričamo o jednom koncertu koji je bio, to je bilo 85. jedna od zadnjih onih štafeta koje su dolazile u Beogradu. I tada je bio krem de la krem jugoslovenske scene tamo na trgu Marksa i Engelsa, tadašnjem, sad ne znam kako se ve. I to je bilo preko 100.000 i to bre puno bilo. Znači, mi prvi put u životu, samo što smo počeli, sad dva albuma smo imali, te kratne igre, Nebo je malo za sve. Izlaziš na scenu gde se od ljudi, kako je to strašno, i sam bio, majko moja. Znači, posle kad smo sišli, znaš šta, ruke mi se tresu kao da imam Parkinson. Od adrenalina koji nas je... Pa i odgovornost. Sve, ali... To je to, kad majko moje lovo moguće, znaš, u trenutku znaš, što ću sad radim ovde. I bilo fantastično. Bilo. Pa bilo je, uopšte ne sam, svaki put je. Svaki put je. I uvijek imam pozitivnu tremu, bar ja, kad su koncerti. To je ono, ne da mi se vežu ruke, nego sam željen, ono iščekivanje, onda sam željen da krene, da vidim onaj narod tamo, našu publiku koja se... nasmejala, koja sa odobravanjem prati koncert, jer znam da kod nas, da kucnem u staklo, pošto nema drvo. Nemamo. Nikad nismo imali frke na koncert i uvijek je sve bilo kako treba. Tako da, eto, to je ta neka energija dobra koja od nas ide onim ljudima koji se isto tako i vraća nama. I to nas drži. I onda svi jedva čekamo, kao i sada, da se obratimo svoj publici ovde u našem gradu. Da, doći ćemo i do sada, ali prvo da kažem i da nekako mi se čini Kerber uvek dobro zvuči. I kada je horna bini sa vama, i kada je simfonijski sa vama, i kada amplak svirate,
Hvala. I neka, jel da? Pa, i nekako niste mnogo bendova, niste mnogo bendova usudilo. Trudimo se, da mnogo radimo na tome, mnogo proba radimo da dovedemo stvari koliko je do ljudi moguće. Jer uvijek imaš i onaj tehnički deo koji ponekad ne odgovara situaciji, ali to je sad, to kajem, nije do benda. Bend uvijek svira kako treba i mi se trudimo da damo taj svoj maksimum. Međutim, desi se ponekad da šta ja znam, nešto izgori, crkne, pukne. Koliko puta se desilo da padne činela u Beogradu na koncertu, Joško je pao ceo stavak sa činelom, presekuje kabli od gitare kao nožem ovako. I u tom momentu kada je ono nešto trebalo, jednostavno je nema, nestala. Baš tad je našlo da padne. Eto, eto. To su, kažem, momenti koje idu malo i ono, i u neku priču kao za decu, ali nisu, uvijek se desi tako nešto. Pa dobro, uživa tako. Što je do nas, mi se uvijek trudimo da damo taj i tehnički deo, da poguramo koliko mi možemo i koliko mogu naši prijatelji koji rade tu scenu, tu produkciju, da to sve i izgleda dobro i da zvuči dobro. Kažem, ponekad je to van naših moći, ali ovde, recimo, Letnja pozornica je mesto gde je moguće da se sve to lepo izvede. Nemamo, znači, krov zatvoren, tu neće biti odjeka, ne znam čega sve. Ono što nas uvek plaši kad uđemo u neku halu, jer kod nas hale obično nisu pravljene za tu namenu. Tako da sve to zvoni, ječi, puca. A ovde je baš divan prostor. Ovo je strašno lep akustičan prostor gde stvarno bi trebalo sve to da zazvuči kako treba. Da, slušala sam vas ja već na Letnjoj i znam da će to biti savršeno. Nekako je red da pomenemo i sve one koji su sarađivali sa vama tokom ovih godina. Malo pre smo onako zasuzile na moči, ili tako, kada smo se setili? Jeste, jeste. Pa eto, izgubili smo, nažalost, našeg bivšeg bubnjara. Iako s njim odavno ne sviramo, baš od 1991. od početka rata. Dragoljuba Đuričić, ali mi smo ostali jako dobri prijatelji. Uvek u kontaktu, svirali smo mu pre 4-5 godina na nekoj fešti koju on organizuo u Crnogori. On je kao potomak plemena Cuca organizovao jednom godišnje da se sve Cuce i sveta skupe u nekom selu koje se zove Kobilji Do. I to je nazvao Cucka Jeka, kao odjek Cuca. To je strašno, negde u planini, to je selo neko koje ima, ja mislim, desetak žitelja koji živo nekim zemunicama čuvi stoku. Njegov otac je rodom odatle. Ali uveče je bio koncert na Poljani gde su agregatima morali da nema struje. Ali ono nebo, prepuno zvezda, a okolo su brda gde su došli ti ljudi, bilo preko 10-15.000 ljudi koji su zapalili vatre. To je ambijent koji je neverovatan. Ja ne znam, ja sam par spotova gledao neki kad sam se pitao ljudi moji kako ova grupa napravi. E, mi smo bili na jednom takvom mestu, zahvaljujući Dragoljubu. I to mi je jedan od najdražih koncerta u životu i da sam se mnogo lepo proveo. Eto, on je, nažalost, izgubio borbu sa koronom početkom ove godine, to proleće, kad je bio i on je rana velika. Onda, na svu sreću, ostali koji su sarađivali s Kerbom, svi su dobro. Zoka, prvi bubnjar, je u Sjedinim državama. Čuo sam da i on sad imao, da i on bolao od korone, da je onako bilo onako srednje teško, da kažem, stanje, ali preživao, preteko je i pozdravljam ga. Ostali su Boban Đorđević, on je svirao isto bubanj, on je bivši bubnjar generacije 5, pa je onda svirao jedno vreme s nama u Americi i on je zubni lekar. Svi naši bubnjari odešli u Ameriku i super su prošli. Ovde odavde iz Niša je svirao Vlada Karadžo, profesor odavde iz muzičke škole, Vasko, bas, Sosa. Onda, to je to, valjda, što se tiče da li sam nekog preispustio. A imamo saradnike na tekstovima, jer mi sami vrlo teško to pišemo, trebalo bi mi 10 godina, i onako gledamo na svaku reč kad nam neko donese tekst.
Vrlo smo teški spori o tome. Da. A, tako da od saradnika na, kao tekstopisce ne mogu da zaboravim našeg najvećeg i najboljeg tekstopisca Duška Arsenijevića. Arsenijević, tako je. Onda sarađivali smo sa... On je najviše tekstova radio. Jeste. Pa sve obe su njegov ceo malten album. Onda sa Borom Đorđevićem Riblja čorba smo sarađivali, 5-6 tekstova i on sa Galetom je pevao duet. Onda smo jako dobri, veliki prijatelji, on nam isto piše dosta tekstova, Čuturilo Nikola Čutura. Ovo je njegov tekst za Bestraga što ste sada, što smo gledali. I odavde imam kuma Perašovića, doktora Peru Perašovića, kao ga pozdravljam, on je u Grčkoj, neće moći da bude. Neće biti na koncertu. Pa dobro, neka se provede, on jadan radi, gine, jer on je i urgentna medicina, ne pitaj. Tako da, on nam je pisao dva teksta za Svetog Nikolu i za Pepe i prah. Tako da, eto, to su otprilike ljudi, ako sam nekog zaboravio, neka mi oprosti. Ali to su ljudi koji su radili sa Kerberom i svako je dao svoj pečat, što mi je vrlo milo. Niko nije oponašao nekog drugog. Tako da je uvek Kerber bio, jako je bio svoj i opšte prepoznatljiv. Opet tu postoje ti neki delići gde tačno se vidi da je nekako drugačije muzičko razmišljenje. Svako je stavio, kažem, pečat. Tako je. I dođe smo do 40 godina i do koncerta ovog 23. letnja pozornica. I sad kako izabrati, Bane? Kako birate? Šta ćete da svirate? Ne možda preskočite nešto? Pa verovatno ćemo nešto da preskočimo. Nešto nećemo moći. Malo je vremena. A drugo, ovaj COVID, ne znam koliko će da nas uspori ili da nam oduzme energiju. Mi za sad smo ono prepuni. Ja mislim da ćemo, ako ništa drugo, na inat, na silu, da ga odradimo, da bude stvarno vrhunski. Oko izbora pesama, šta znam. Pa nekom ćete da se zameri. Ne možemo sve da ocvimo, to je sigurno. Nekom je draga ova, nekom ona, ali morat ćemo da se povinujemo nekim drugim principima. Znači da svaki koncert mora da ima određenu tenziju, da krene kako treba, da dostigne neku polu kulminaciju negde u sredini, da se malo spusti atmosfera i onda da se opet kulminira. Aha, to tako ide, da? Pa mi tako volimo. Jeste, pa dobro. Mi tako volimo da radimo. Jer ako bi ja sad samo brze pesme od početka do kraja, smučilo bi se nekom posle 15 minuta, vrati. Šalim se. Ali sasvim drugačija atmosfera. Moraš ljudima da daš priliku i da odahnu. Kao što je u muzici, nije sve u notama, nego i u pauzama između nota. Dobro. Tako da i na jednom koncertu mora da se pazi na taj deo, kako ide energija, gde se diže, gde se spušta tenzija, gde, šta ja znam. Tako da smo se trudili da za sada na papiru, a znamo neke pesme kakvu reakciju izazivaju kod publike, tako smo i napravili repertoar. Neću vam reći šta je. Dobro. Nemam dozvolu što se kaže. Ali budite sigurni. Budite sigurni da će biti fantastično. Kao što. Ćete samo vi biti. Jel imate goste? Imaćemo i goste. Dobro. I to je tajna? Pa jeste. Pa ne jednog. Na jednom su kao gosti iznenađenja. Pa šta sad onda više neće bude iznenađenje. Pa makar jedno. Šalim se. Pa bit će naši drugari koji su svirali s nama. Neki od njih, ne mogu svi, ali dvojice će da budu tu s nama, znači koji su ranije radili s nama. Tako da Branko Isaković, eto malo kajem, njega sam zaboravio malo pre. Našeg basista iz Beograda. On inače s nama sarađuje stalno i kao akustična gitara kad nam treba, kad sviramo unplugged koncerte. I vidit će Vlade Karadžov, a za druge goste ne mogu da vam kažem. To strašno. Dobro. Znači, dođite na koncert pa vidite. U svakom slučaju. Oko ove korone, je li neki problem sada?
će možda da se napravi problem ili imate rezervni plan? Ja ne znam. Da ne prizivamo, a? Za sada nemamo nikakvu više informaciju nego ove koje već postoje. Na internetu se svašta, dobro. Internet je tako mesto gde svako može da svašta da priča, da ga lupi kako hoće. Tako da svašta se piše, ali lično ni ja ni bend ne znamo tačno kakve će mere da budu. Ja ono što mogu da kažem kao čovjek koji je, eto, za nekog sam vjerojatno i budala jer sam se vakcinisao, za nekog pretpostavljam da nisam. Ja sam učinio to što sam mislio da ću da uradim, da ću da učinim najbolje za sebe i za ljude oko sebe. Da, ajde, ja ako se nešto i razbolim, ali da nekog drugog zaštitim. Sad, da li je to, kako je, pojma nemam. Imao sam koronu, ja izašao sam pre 4 dana iz izolacije. Na sreću bila je vrlo lako oblika. Gale takođe izašao danas, juče u stvari, iz izolacije ili danas. Tako da, dobro mu je sad, kažu ljudi da se javljaju to ti znaci umora, zamora, međutim sve je to vrlo lično i nije zajedničko za sve ljude koji su praženi. Neko prošao ovako, neko je pa malo više, da kažem, nadrljao. Ali se nadam da ostali su okej. Mi smo juče imali jednu probu gde je sasvim sve to lepo funkcioniše. Tako da se nadam, čak što biš, uveren sam da će da bude. Ako ništa drugo zbog onog inata, ali tako? Što se tiče ulaska, vakcinisani ili nevakcinisani, to znaš? To isto ne znamo. Pretpostavljam, ako je bilo ranije tih šatora sa nekim, da li PCR testovima ili vakcinama, veze nema, pretpostavljam da će da ih bude i sada. E sad, da li će sistem da bude, može da uđe samo ako je ili ako nije, ne znam. To mi se trudimo da, znate šta, mi smo, nismo vakseri, niti antivakseri, niti smo globalisti. Samo tako je. Nama je naša muzika i vera i politika. Tako da u to ne mogu da ulazim. To je već stvar nekih drugih instanci. Ono što mi možemo da se trudimo, da pozovemo ljude da dođu malo ranije, u 7 sati se otvara kapija, letnje pozornice, i da dođu malo ranije da vide taman, da se ne bi napravila posle gužve. Mi ćemo se truditi da krenemo tačno na vreme. U 8, u 20 časova bi trebalo da se krene. Zbog čega? Zato što ima dosta, ima skoro 3 sata materijala koji treba odsvirati, a zbog nekih mera drugih, ono, buka šta ja znam, ne bi smelo da traje duže od 11. Tako da, eto, za sad to je jedino to ograničenje za koje mi znamo. Sva ostala bit će ono ad hoc kad se pojave. Kako? Kako odluče neki čike tamo. Jel se tresu kolena? Još ne, ali verovatno će u četvrtak. Znači, bit će dobro, kontrat, dobro. Hvala. Bito da ne bole pred kišu. Hvala vam puno što ste danas. Hvala ti puno što si našo vremena da dođeš i vidimo se. Vidjet ćemo se mi još narednih 40, ili da? Daj Bože, daj Bože. Bane Božinović, klavijaturista Gerbera, moj gost bio. Idemo na reklamu.